Kako se ulazi u završnicu doigravanja za plasman u Košarkašku ligu Srbije, za košarkaški klub Pirot je svaka utakmica biti ili ne biti, odnosno najvažnije u sezoni. Sutra im u goste dolazi ekipa Džokera iz Sombora. Šta reći o klubu čiju je pobedu protiv borca iz Zemuna u poluvremenu utakmice protiv Memfisa slavio dvostruki MVP NBA lige Nikola Jokić. Nama je zadovoljstvo baš da igramo protiv takve ekipe. Prvi put igramo jedni protiv drugih, oni na neki način su Nikolinim angažmanom došli do određenog nivoa, odradili odlično ovo leto, oni su ušli u ligu, pokušavaju da prođu viši rang sa ogromnim ambicijama, sa logistikom na svim nivoima, što niko ne može da zameri, ali na neki način pitamo se i mi smo jedna ekipa žilava koja pokušava da poremeti i prošle godine smo igrali jako dugo u nadi da možemo da budemo među prve dve, na kraju smo bili treći, ali nastavljamo i ove godine tu istu borbu. Naš tim će biti kompletan. Ako svi pruže svoj maksimum, mogu da pobede odličnog rivala. Među igrače sa međunarodnim iskustvom, sa ozbiljnim karijerama, tako da mi ćemo, već smo u stvari analizirali, mi nemamo razloga da se opterećujemo dodatno, ne igramo loše, vi ste malo pre rekli da se ne vraćamo u prošlost, ali mi smo i prošle nedelje imali ogromnu šansu u Kragujevcu, sticaj određenih okolnosti na terenu, možda nekih i van terena, ali utakmica je bila otvorena do poslednjeg zvižduka maltene, tako da očekamo nešto slično i sada. Ne zanosimo se, stvarno verujemo u to što radimo. Nemanja Nikolić zna koliko ih težak zadatak čeka protiv Džokera. Uz podršku sa tribina nada se trijumfu. Mi idemo da pobedimo. Ja mislim da je ovo najvažnija utakmica ove sezone za nas, da bi nastavili tu neku borbu za ulazak u KLS ligu. Kao što ste rekli, sad smo baš odradili scouting i vidjeli smo gde nam preti najveća opasnost. Oni su jako agresivni na ofanzivnom skoku, imaju, kako se zove, par ozbiljnih igrača, starih renomea, tako da, kako zove, moramo da se ozbiljno čuvamo. I ja mislim da ako mi igramo, naravno, svoju igru i ako uđemo u svoju neku seriju, mislim da nećemo imati tolike neke probleme. Mi stvarno igramo ovde pred domaćim navijačima, stvarno igramo kako treba i dajemo sve o sebe, tako da stvarno bih volio da ljudi u što većem broju koji mogu, naravno, da dođu da nas podrže. Koliko je gostima stalo do pobede, najbolje govori podatak da su već danas doputovali u Dimitrovgrad, gde će prespavati i odraditi trening za sutrašnji meč. Utakmica KK Pirot Džoker igra se u hali K sutra od 18 sati uz direktan prenos na televiziji Pirot.